brda preko brega i debelog snega. Jure neke čudne sanke, srebrne i tanke. Deda mraze, bezobrazni Deda Mraze, dođi kod mene jer ja trebam tebe. U stvari trebaju mi tvoji pokloni. Hej Maša, po koga vičeš? Po Deda Mraza. Pa misliš da će te on čuti? Anija, misliš i da nisam bila dobra ove godine? Zbog čega Deda Mraz ne dolazi kod nas? Pa ne znam, možda je zaboravio našu kuću. Anija, zaboravio našu kuću? Nema šanse. A možda i nisi bila dobra ove godine. Naravno da sam bila, ja sam svake godine dobra. Ja sam miljenica Deda Mrazu, zar ti to ne znaš? Deda Mraz mene najviše voli. Ali trebao je do sada već da dođe i odavno da mi donese poklon. Polako, Mašo, ima još nedelju dana do nove godine. A znam da Deda Mraz sigurno neće doći ako Jelka nije okićena. Sjekana, kada ćemo nakitimo Jelku? Mama, kada ćemo nakitimo Jelku? Kad hoćete? Pa možemo sada ako hoćete. Da, možemo. U redu. Onda bacimo se na posao. Kitit ćemo Jelku. Elsa, mislim da je pravo vreme za kupovinu. Da, ovo je bilo malo teže dovući do ovde. Ali svejedno uspeli smo. Najveća Jelka u mom životu koju sam videla do sad. Nikada neću više kupovati ovolike Jelke. Wow, Mašo! Jelka je prelepa! I ogromna! Anija, okitit ćemo Jelku i bit će još lepša. Jedva čekam, yes! Onaj ko lepše zakiti Jelku, bit će pobednik, a pobednik dobija možda i jedno malo iznenađenje. Iznenađenje? Ja volim iznenađenja i ja takođe. Pa, onda bacite se na posao i potrudite se da Jelka bude savršena. Deda Mraz neće doći ukoliko nemamo lepu Jelku. Moramo da imamo Jelku da bi došao. Yes, jedva čekam. Mama, će sigurno Deda Mraz doći kada zakitimo Jelku? Pa možda, vidjet ćemo. Yes, jedva čekam. Hajde, bacimo se na posao i vreme je da kićenje Jelke počne. Da vidimo, da li prvo da počnemo od vrha Jelke da kitim? Prvo da stavimo vrh ili ćemo početi od ozdo? Pitanje je sad kako ja da dohvatim ovo što je gore, ja sam tako mala. Za mene kićenje Jelke ne predstavlja problem. Čiribo, čiriba, nek se Jelka okiti sad. Viz. Zašto ovaj čarobni štapić ne deluje? Čiribo, čiriba, nek se Jelka okiti sad. Viz. Glupi čarobni štapič. Glupi. Mašo? Jer ti to pokušavaš zakititi Jelku uz pomoć čarolije? Ne, mama. Nema čarolije. Ukoliko želite da zakitite Jelku, morate to uraditi ručno. Morate se malo pomučiti. Bez čarolije, znači zabranjeno korišćenje čarolije. Ali mama, Sjekana, to je nemoguće. Jelka je tako ogromna. Nikada nećemo završiti. Naravno da hoćete. Važno je samo da imate, da se potrudite i da imate maštu. Znači, radimo bez čarolije. Pravilno. Ali, mama, mi smo tako male, a Jelka je tako ogromna. Pa, dovršit ćete do Božića. Ali, Sjekana,
šalim se. Zabranjeno korišćenje čarolije. Morate da zakitite jelku sami. To su pravila igre. Ukoliko ne, onda izgleda da neće biti pobednika. Nema tu hajde, vreme kreće sad, da vidimo ko može lepše da zakiti jelku. I kako moja mama uopšte misli da zakitimo mi ovolicne i ovoliku jelku? Potrudit ćemo se. Da vidimo, da li da počnemo od vrha jelke ili da počnemo od osta? Pitam se samo da li je ovo jestljivo. Ovo nije jestljivo. O moj Bože, Mašo, u pomoć! Ovaj ukras je tako ogroman. Maša, pomagaj mi s ovim. Evo, stižem, sad ću. Jesi dobra? Da, sad mi je malo lakše kad sam udarila glavu. Hajde, jelka se neće sama okititi. 3 sata kasnije. Uspjela sam se popeti na jelku. Maša, dodavaj mi ukrase. A gdje su ovdje ukrasi? Evo me, kupio sam ukrase. Ne sjećam se da je ova kutija zadnji put bila ovoliko teška. Hvala, Kristofe, na vožnju. Ozbiljno? Ovako, prvo dodajemo crvene ukrase. Ja mislim da bi bilo najbolje da počnemo od vrha, Mašo. Ne, Anija, svi znamo da se vrh kasnije kiti. Da se treba prvo početi od donje ukrase. Pa Maša, ti kiti na svoj način jelku. Moja strana će biti najlepša. Zaista podelili smo jelku na strane? Da! Evo ovako. Evo ovako. Savršeno! Boink, boink, boink. Maša, ne igraj se tako jelkom. Polomit ćeš ukras. Ma nemoj, ti kao bolje znaš od mene. Moja strana je ova. I ja ću s njom raditi šta god hoću. Moja strana će biti najlepša okićena. Hej, devojčice, šta ja to čujem? Bez svađe. Ali mama, rekla si da ko najlepše zakiti jelku, on je pobednik. Da, rekla sam, ali to ne znači da morate da se svađate. Ali Maša misli da je njena strana uvijek lepša. Kaže, ovo je njena strana, a ovo je moja. To tako ne ide. Mašo, ali Sekana, morat ćete zajedno da kitite jelku. Bez svađe. Hajde, pomirite se, jer ukoliko Deda Mraz čuje da se svađate, on neće doći. Ali mama, ali Sekana. Hajde, zakitite zajedno jelku, da Deda Mraz vidi da ste dobre i da vas posjeti. Može? Može. Hajde, pomirite se. Dobro, jelka je malo velika. Kako ćemo da završimo? Jelka je mnogo velika, mi smo mnogo male. Ako zajedno radimo, završit ćemo. Nećemo se svađati i u timu završit ćemo brzo. U redu, radimo zajedno. I tako ćemo brzo završiti. Slažem se. Sve je bolje kada radimo zajedno. Mogu sad ovi rozgu staviti. Mi smo stavili dosta crvenih ukrasa. Pa da,
Ovo je ispalo bolje nego što sam očekivala. Mašo, gdje možemo da stavimo ovaj roze ukras? Ti se razumeš bolje u ukrase. Možeš ih staviti tamo. Ovako. Anija, treba mi pomoć sa ovim biserima. Uplela sam se. Mašo! Pa, jeste li završile kićenje Jelke? Ostalo nam je samo mala sekana. Neke ukrase nećemo stavljati. Zaista, ali izgledali bi baš lepo u Jelku. Još su nam ostali ovi biseri i ovdje još neki. U redu. Kasnije ću doći da proverim kako ste to završile. Važi? Važi! Samo nam treba pomoć da se raspletemo od ovih bisera. Ja zvončići. Moram da... I spustam se. Mašo, ne izležavaj se. Trebalo bi da zakitimo Jelku. Hajde, da stavimo bisere. Anija. Ja sam doma. Još mi hvale mamine štikle i bit ću prelepa. Mašo. Još sijalice i naša Jelka bit će savršena.